Evo narode, sad se nalazimo pod kamionom. Treba da odvrnem sad zadnji poklopac da očistim. Da bi mogao da... Vidim šta se dešava unutra, da još nešto nije puklo. Uglavnom, kao što se možda vidite, prvo sobina je s ove strane pukla, to je leva strana. Nju treba da izvučemo, ne može više. Tako da ću sad da odvrnem ove šrafove. Ulje sam istočio, a mi je ovaj šraf što sam odvrnuo upao u ulje. Kako piljem ne robos. Sam to je. Kun to se. Osjeća se to, nisam ja diktovo. Ništa ovo ne da se vidi. Ništa. Da se vidi ta plosova. Vidi se vidi čakavač. I. Vidi se samo malo. Ovo je da može se opet čitati. Evo malo tamo hruncni se vidi, zubi su okej. Očito sam ja, ništa nije načeto. Evo malo ovdje. Crkač se vidi kao zub. Ali sad... Malo teže ide, evo treba krenuti karnalno je tamo. Treba crkati. To je to, ovaj poklopac neću vraćat, to je ta polosobna. I kako je tu nju odsvikario. Ću vam pokazati još nešto. Vidite, kako smo mi njega doterali, okrtalo se. To se čulo i deralo je, to se grejalo. E sad, može biti da je to i pre, jer je ona kriva bila. Ne, da je pod teretom iskrivljena. Znači iskrivljena i sad kad je ona terana, to je grejalo i na kraju oslabilo je i puklo ovdje. Vidite. I kako nju po dužini, ovako. Znači nije realno. E sad ćemo pokažen deo iznutra. Sad ćemo da imamo šta ima unutra. Mislim da je to nemoguće da se vidi unutra. Znači, uzeo sam elektrodu, dve elektrode, zavario sam elektrodu za elektrodu i tu sam stavio zaliv trake da ne bi slučajno spojio negdje unutra i samo sam nišanje unutra gdje je polosovina, znači gdje je polosovina, da zavarim elektrodu za to pa i onda sam vuko dok to nisam dovuko, ali i nisam do kraja. Ostalo je još jedno, 20 cm izađe, izašlo je možda jedno desetak, više nisam mogao da li nešto zaglavilo, Boga pita. To će doći majstor Burgija da to vidi. Majstor Burgija je se povredio, tako da on ništa ne može da uradi. Jebi ga. Idemo dalje. Omašio se izgleda. Ha? Omašio se. Znači ono što je. Da se za polo svom zavljamo. Dokle si mogli? Jebo mamu svoju da krenu. A? Ne dokle sam ga izvukla. Možda je to drvo i zajedno. Evo svijel se. Svijetli se, probaj da vidi koliko je. Da li krenuo? Evo je ovo. Ha? Evo je ovo. Ovo si mi natrči ovdje da mi smeta. Pa nemoj, nista je tu masa, je pravi bez masi. Skin je dole. Pa kako ti da važi kad bi masa jebem? Pa da ti ne smeta. Pa to, pa baš si mi stavio da smeta. Majstore, ne zajebavaj.
Pa je, vate život, jebem ti klesa, polupaću. Imam tam druga, nisam zamenil. Pa je, stisni sad ovako bruk. Pa to je bruka ovaka klesa, da zviš. Osvetila. Čekaj, majster. Jebo si joj čivu, a? Evo majstor, jebo si joj čivu. Jebo šta? Svi vide, vide kolika je. Jebem. Hoćeš ti sad nju da zavariš? Oba dela, a? Tu ide notpad. Što notpad, da kakav je to? Ko strela? To da notpad, bako vide, sad će mi napustati. Djavala, ti nju izađe da ja nisam okretao tam. A? Kako je? Pa znam ja sad... Tu jebent, vidi opiljak. Jebo, baci volno. Ima opiljaka, majst, u jebem ti. U, ovo nije dobro. Kako je? Ovdje. Daj jebam, ovaj konj sad dobro. Ja, sad moram ruku da priljam. Ovo prilje ruku sad vali. Joj, dobro je kad izašla njeba. Pa dobro, ona je lupala. Bila labala, slobodno, ona je lupala, mora da to lupa. I to zašla dobro. Jebote. E, ovo je od varenja. Ha? Ovo je od varenja, reku. Aha. Odlično, dobro je. Šta sad, majstore? Čuti, hoću da ubacimo falc i da ubacim drugu kolosovinu. A šta ćemo za trkače? Ništa nećemo djeti. Ha? Nećemo djeti ništa. Što? Oba ćemo da vidimo kako idemo. Evo, vati srce, diferencijal, sve živo mora se vadi. Razumeš? Jebem u život. Da. Daj mi mali šansi ga da ubacimo na pilc. Jebem ti, maj, sam talaš nešto. Okay. Jok, najbolji je ja tražim tamo pičku, ovaj zalutam. Ovim džakove. Uvatim dobro zalezinu i legne spavam. I baš me briga. Ha? Evo, znate da zavališ. Šta zavališ? Ko su ono? Da li je on normalan? I ti i on. Što? Kaže ovaj... Saman da je obrusiš i zavališ. Kaže, držat će to. Može, može. Može. To... Ne, ozbiljno. Ha? Ozbiljno, bez emanci. Šta rekao? Da zavališ. Ja si ti sorbo. Što? Što se ne radi? Pa ne, kako Pakistanci to radi? Pakistanci, ja nisam u Pakistanu. Pa radio si. Ja, radi ti bio u Iraku. Ali isto je to. Oni su malo dalje tam Pakistanci. Dobro, ali isto je to krv. Kakvi to? To mi ne pada na pamet. Hmm? Ne pada mi na pamet. Znači, ovo polusom ti ide. Nisam pilc zagulio, nisam. Nisam, pa lako sam. Vidiš, gledaj. Tu je. Dobro. Dobro. Gde su muteri? Digni tako, digni prosto, ne, taj guri, ne tako. Staj prste sam pa guri. O? Da. Vede majstor, malo, sve znaš, jel? Gde su muteri? U Priboju. Pribojima. Ja idem na mutir, idem tam. A? Polosovinu, ovo je stima. Ko je bre kamion? Ovo. Daj da imamo ovo šapove. Jo majstor. Znaš od kad je ovo pap, kad je proizvede? Kad? A? Kad? Pa davno nisam bio ni rodio, evo. A ti? A ja. Ja sam. Što je godine? Ja sam rodio 52. A ovo urađeno... 58. 57. 8. Evo te, bol. Prije sam se ja rodio njega. Aj sad okren pulsom. Kren, majstore! Molim. Okren pulsom. Čekaj, ne smiješ opcije. Majstore, neći okreni kadan. Neš moći krenuti. A? Neš moći. Ko ti kaže, viš doći? Ne može!
E. Majstore! Molim! Slušaj se, sačekaj. Nećemo zato da ti tamo ne deklo. Ja. U zadi. Zavrnem ja ove šafove, ti njega pališ i kreneš. A šta imam ja što krenem naprijed? A nego? A treba u krivinu. U krivini? To ću, puca šta puca u krivini, neće na... A što ja, šta će da puca u krivini? Pa ako su trkači. Ako su trkači, pa da su trkači otišli, on bi meni tamo skakao, blokirao bi, ne bi oka. A što je pukla polosovna? Pa pukla zato opterećenje, prešao to na usponu po teretom. Kojim teretom? Nema niš tereta. Ne znam, ali cimnuo ga malo jače i gotovo na kvačilu. Cimnuo. Što je pukao? Ivo, znate ga, je otkinuo polosovnu na fapu, na praznom fapu. Pa bilo je napušla prije. Pa upao u baru. Ja. I napred, nazad, njako i dok nije pukla polosovina. A to je možda bila napukla prije, ne može da pukne tako da... Ne smije da pukne. Pa ne smije pukne, pa nije to... Zamor materijala. Pa zamor materijala i nažalost na reakije to materijal. Ne treba tu mnogo. Ne. Nije to vešalca mesa pa je možda uvrneš. Cimneš malo jače, gotovo ko ledenca. Drugo je vešalcu mesa uzeš, purćeš. Majstor, ti zajebaš sam. I onda ti treba nožić da ne posečeš. Jevo te, živote. Igraš se s nekim igračkama tamo na video igračke i misli da je to fabrika. Pa nije ovo igračka za video. Samo da znaš. E, majstor. Da. A majstor, šta mu je ono pod... Pod... ima neka barica, šta je ono? Čuro ude, reći. A? Ego ude, čuro na menjaču. Jo? E, da li na menjaču, da li na kip. Ču reći na pumpi od... Kipe. Ide mi, daj. Šta je? Šta cigara je eno alatu žuti veliki? Pored alata. Evo, ne treba, dobro je, gotovo. Oj, stište me, bomaj. Dobre. Ujebote. Sam tu izvadj polako, da ne bi se raspala. Čemo da izvučemo kardan, jel? Evo, majstor, ćemo da izvučemo kardan. Dobro, neću reći. Evo, ne smijeta? Ne smijeta, ne smijeta, ali tu. Tu je, ajde sad mi dopadne ovdje, čisti ovo vamo, ovdje ovaj, oči su okolo truba. Ajoj. Da bi mogo da izodit ćemo. A imam ja ideje, ajde ovaj vratimo kardan i odemo kroz interoperemo. Znao sam da ćeš nešto lupiti i jedno sad živio. Ja. A ne, sad dobro očistit ću to, šta ćemo za... Šta? Za... Tu mačić par su nas skida, imaš ti ključ ili mora čečić? To ćemo pošto lice skinemo do. Na licu mjesta zaglavit ćemo tamo. A, da ti izgledi srce, ili? Ja. Dobro, sad ću ja točiti. To ide sa srcem. Dobro je majstorovo pivo, da vidim šta ću odjeća. Ja. Ja tako. Tako je majstor. A si donao majstorom u solcu, nisi, baš tebe briga. Nisam majstor, ja ti za tebe. E, to vidi. To je to. To sam ti pitao. Pa čekaj majstor, ti sumnjaš u meni. E, ajde daj mi tu bušilicu. Normalno je sumnja. Ja. Bušilic i šabciljer jedan. Neko da tebi donesi još ovaj žuti veliki. E, daj ti imaš. Sad skidamo srce, evo. Ajde go džigercu. A koliko je ostalo tu još šafova, šta drži sad tu srce? Šta drži srce? A? Ne drži ga više ništa. Znači, dizalca je tu, jel? Drži. E, ne možeš ti to sad, ti me sad ne bavit, moraš ovo podržavati, moraš ovo odgurati i žencijati. Aha, čak da guram? Pa ovo da izgledi, ja. Nije problem. Znači, da ćemo stavimo telefon, da.
Ili desno je pajsero do velike, probaj ovdje da vagu da ga... Ona je moj, jel? Ja, u trubu da ga guraš. A? Nogom. Probaj nekako da ga... Ne smijem nogom? Jo, kakim nogom, nećemo. Ajde gura, nema šanse, nogom mora to vaga, pajte. Hoće, hoće, ajde, ajde, ajde. A? Hoće, hoće, ja sam krenuo. Gde zašli? Ozbiljno. Opa! Ajde, ajde. Stani, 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 tu je on. Kreće, kreće, mali, mali kreće. A vidiš, nije niš bez cipale. Mali krenuo. Reci kad ja, pajserom da. E, čuješ sad. A? Evo ga, gotovi on. Sad, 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 njega cimne, da mu jebe mater. Reci, muljaš nogu. Čuješ, no, sad, nemoj nogu. A šta radi? A? Kuraj, da je ta kulica vam polako. Aj, gude. Ispaj se sad. Aj, aj. Jebao majku svoju. Puče daska, majstore. Ha? Puče daska. Jebla se daska. Mislim, stvarno nešto bi. E, sad ide, može, gdje je zvesa. Sad na telefon sam. Gdje telefon? Eda, tam, dobar. Čića da sam. Dobar, je, dobar. Sve je bent, ali ovdje razgod. Evo ga, nagrade, zub. Zub je nađen. Ovo je zub od dinosaurusa. Našli smo zube. Znači zub od dinosaurusa. Znači kad izradim te osigurače, odvrćem ovo ispada tako je. Ovaj kronus, ovaj veliki zupčanir. Yes, Hellcat Crossi. I, i u njemu su trkači zavarani. Joj, majstore. Znaš ti šta je unutra? Kavarija. Ja šta je? Znao sam. Eto. Ne znam koliko se vidi, ja, eto. To je to. Ispade... Još jedan zub dinosaurusa. To je Rusija. Samo od računa. Guška. Lepo, da. To je guška. Umal ti ne rekao je. I tu je leža, ja? Ha? Hop. Paz ruke. Ne bacaj. Pa što mi da će se razbiti? Pa nije to igračka, rekao sam ja tebi, kompjuter igračka, ovo je diferencijal. Što... Kako se vade? Ko? Trkač. Tu već posla ima, jel? Ne, to već. To je već posla. A šta se čuje unutra? Pa drobi, drobež. Svi šapovi moraju da se odvrnu. Nemoj zezat. Ozmi ti kaže. Proće družine robola do... Jel? To malo sutra vlada. Što? To je, sada će malo žešće. Što, šta je bilo? Je li mene sigurači tamo ili? Ok, ne vidim kako je. Jo, svači ima... Što ima? Nije to, to pištoljem zgodno, nisam popusti. Jel? Potvrde tamo nešto pod tu plansku. Da vidim kako je ovdje. Aj. Kažu, dok nećeš ili? A, hoću da dok nećeš. A, onda nema, da moraš još malo pođi. Ne, ti ovo ovako, ne može. Ne znam, nisam znao što hoćeš. Ajde. Ajde, spusti. Jel može? Ajde, probat ćeš, još što. Ti da probaš, da. To je to. Šta ti kažeš, je li dobro? Čekaj da vidim. Čekaj da vidim što mi rekao. Dobro je to sve, majstor. Pa sve je dobro. Do posljednjeg zuba. Što? Kad se pregleda. A. Ajde, ja.